Marko, moram čestitam pre svega zbog prvog poluvremena, zbog svega onoga što smo pokušali da uradimo. Međutim, na kraju ipak sve došlo na svoje. Mada je čast velika igrati protiv ovakvog protivnika. Ja to tako doživljavam. Možda je previsok rezultat na kraju, ali dobro, videli smo ko je to. Jasno, znači prvo bih htio da čestim ekipi Vojvodine na feri korektne igri. Poželim im puno sreću u nastavku prvenstva. Oni imaju svoje ciljeve, mi imamo svoje ciljeve. Nadam se da ćemo u ovoj sezoni ostvariti i mi oni naše ciljeve. Oni su dobro selektirana ekipa, kao što sam rekao, najavi predvođena fenomenalnim stručnim štabom. Dobro odbrana igra, vidite da smo u nas kod kuće, da smo na 73 poena, dobar scouting, dobra defanzivna njihova rola, to je sigurno. Mi smo mnogo lopti u prvom, najviše u drugom poluvremenu dali njima u ruku, iz tih izgubljenih lopti ne postoji neka velika odbrana, da kažem, ali ima prostora za napredak, to je sigurno. Pogledali smo, videli smo da možemo da igramo sa svakim, osetili smo te duele, tako da idemo dalje, tek je četvrto kolo, imaš puno do kraja prvenstva.